Posle mode o muzici i Beer Festu koji se sutra završava. Znate da je zbog kiše i lošeg vremena program od četvrtka prebačen za ponedeljak, odnosno za danas. Tome se raduju i posetioci i izvođači. A sa nama je veliko zadovoljstvo da vam kažemo da je u našem studiju i da je tu, stigla je, evo je kod nas ovde, Bojana Bunturišević. Dobar dan. Hvala. Da li je sve spremno za nastup večeras? Pužika, publika željno čeka. Kod mene jeste, evo i sad imam i šminku. Još samo frizuru da namestim kod kuće i večera smo od 19.30. Otvaramo to pretposlednje veče na Beer Festu. Trebalo je da nastupimo u četvrtak, ali nas je kiša omela. Zato nas sada čeka sunce na Ušću i pozivam sve ljude da dođu da nas čuju. Mnogi se nestrpljenjem čekaju vaš nastup, evo i mi od četvrtka, ne znamo kad ćete, kako ćete kiša, ova nas nam je sve poremetila. Sve toliko ispomerano. Da, jeste li uzbuđeni? Pa jesam, uzbuđena sam. Prošle nedelje mi je krenula ta letnja turneja, počeli smo je u Sarajevu na Kvirhana festivalu, evo nas danas na Beer Festu, u četvrtak idemo u Niš i ja sam jako srećna zato što ću ponovo biti na točkovima sa celim mojim odeljenjem, a moje odeljenje je danas bend koji čine šestoro ljudi, Bambi, Ivan Mirković Bambi na gitari, Peđa Milutinović bas i moje četiri prijateljice sa Fakulteta muzičke umetnosti. I jako sam uzbuđena što ćemo se sresti i večeras na Ušću na Bini Beer Festa i što ćemo nastaviti naše putovanje širom naše prelepe Jugoslavije. Svedoci smo velikog uspeha vašeg prvog albuma, Daljine, posle u februaru i album Ljubav. Zašto baš Ljubav? A zašto da ne? Ja mislim da nam mnogo treba. Pa ljubav je sve. Nama, pogotovo u Srbiji, mnogo fali ljubav. Jer svedoci smo strašnih događaja koji su nas zadesili i mislim da samo ljubav može da nas zagrli i da nas izleči. Dugo nam jako fali ljubavi na ovim prostorima. I mi sada gledamo kadrove spota za pesmu Ljubav, inspiracije u pesmi Beti Đorđević. Počnemo ljubav iz početka, je li tako? Tako je, počeli smo od Beti Đorđević, od tog čuvenog jugoslovenskog klasika iz 70-ih godina, ali smo Cobi i ja, Cobi moj prijatelj i producent, napravili Počnemo ljubav iz početka 21. veka i Počnemo ljubav iz početka naše generacije. Beti Đorđević se u njenoj pesmi obraća svom partneru, mi se obraćamo našim sugrađanima i sugrađankama. Spot je fantastično originalan, kažem. Odličan je spot. A radili ste muziku i za mnoge regionalne zvezde iz nekadašnje Jugoslavije. Pa za druge muzičarke uglavnom pišem tekstove, a za sebe radim i tekstove i muziku. Tekstove sam pisala za Senidu, za Saru i O, za Franku, a ne hrvatska pevačica. I za Natašu Bekvalac sam radila, tu sam radila muziku i tekst, što je meni mnogo inspirativnije nego... Šta je teže zapravo, pisati za sebe ili za druge? Pa meni je mnogo teže da pišem za sebe, tu imam neke prepreke, neke stege, neku sramotu. Zašto? Pa ne znam. Ne znam, ali kad pišem za druge, tu se oslobodim i odjednom znam više od dve reči i znam da sklopim dve prosto proširene rečenice, a kad pišem za sebe, to mi je, mnogo mi je teško i onako proces je veoma frustrirajuć i dugotrajan. Dakle, rekli smo večeras. Jesmo, večeras, da vas ne bismo zadržavali više, da napravite frizuru, da uživate večeras sa svima. 19.30, Ušće. Mi ako stignemo posle emisije, obavezno dolazimo. Eto nas. Dođite da slušate i Joker Out, oni su predstavljali Sloveniju ove godine na Euroviziji i svi su odlepili za njima. Vidimo se, srećno večeras i uživajte. Hvala također. Hvala.